Dragi moji, vidite, danas je dan nakon nastupa i nakon svega i konačno možemo malo da se posvetimo društvenim mrežama. Mi smo prethodnih 2-3 nedelje, recimo, bili zaista u punom gasu, što se kaže. Snimala sam šta sam stigla, ono što nisam stigla ostaće nesnimljeno. Tako da smo odlučili da sve to spakujemo u jedan vlog, jedan malo duži vlog koji ćete da vidite sada, a u njemu je nekako od svega pomalo. Ja sam se stvarno trudila da snimam sve što mi padne na pamet, međutim nisam uspela da uvek nosim kameru sa sobom, priznajem, kriva sam, ali eto, uživajte, pa vidimo se sutra u finalu. I pevačica, i čistačica, i spremaljka, i klozetarka, i kako vas posao se zove? Oj, sasvim točilac. Točilac. Marno si pao se. Tuš, tuša. A to je zato što sam ga ja zamislila da bude tuša. Ali ne ide, pošto je tako sve, wow, mora da bude tu. Okej. Pa da, mora malo da bude onako, aktivno, ne može da bude mekan. Snimi mi malo Andrejicu. Stavim filter sa bradom, ovako imaš, kako je dobro. Jel ima? Mimo za vlog. Ja bre, slatku! Daj ti najviše pisa. Ne znaš šta je lepše? To, pizza. Vrati brko. E, ali meni najdraže, meni najdraže. A kuci! Dodao ti je cveće. Pišeš. Ima 3 E, svako je za po jednu devojku. Krupno, krupno, krupno. 3 kadra. Znaš šta je jedino nezgodno, izvini, kad smo pušnili ovo, mi ne znamo kad će krene pesma. Sve će biće da jave. A, bit će, evo. 2, 3. Pevaj. Dole. Aha, na jezik. Da. Okej, sklonio je stalak, dao je violinu. Ide ovaj deo. Dararara. Ide opet kadar na vas, sad ćemo da smislimo šta ćete tu. Vratite se, svi idemo do ovdje što smo nešto malo postavili. Ajde, opet smo zaboravili. Nastavim. Nakon celog dana žurbe, jurnjeve, ludice, sada idemo na probu. I pituju me kao, kako ćeš sad, pa umorna si, ljudi zovu, sam uvek spremna, bukvalno u srednu noći da me probuješ, idemo, scena ludilo. Idem sad da kupim neku vodu, pošto uvek odemo tamo bez vode i bez ičega, tako da idem sada da ne budem, mislim sve. Okej. Joj bože. Tako da ljudi, stay tuned. Idemo na probu. Šta bih vam rekla, idemo na probu, žurka ludnica, ajde da čujem kakav je elan za probu, to volim da čujem bre, grizi! To je bila ova lazanja. Propali smo. Jedino što nam spašava večernje probe, s tobom Zorija. I ako popijem još jednu kafu, krenut ću da igram, da tverkujem, brate. Ne, umjesto da... ja sam sad smislio da... Više, nema, ugasit će se, ajde brzo. Pipirevku da igraš. Pipirevku, e dobro. Pokrte, evo da je primjer, kada ti pričam sada ovako, znaš, ko je tvoja faca dok me slušaš? A kada ti pričam malo pre tamo, malo ček da popričam se sa jelom šta ima novo, da se popričam tu gdje šta, da li smo nešto, šta smo uradili ili nismo. Nema, znači... Tap! Samo stres, ništa, nema, nema, zona komfora, ništa. Ne postoji zona komfora. Zona komfora vam ništa neće doneti. Kako si zadovoljan trenutnim progresom? Šta, kako si? Zadovoljan trenutnim progresom. Jako sam zadovoljan, kad ne sviraš ono visoko ceko mišić na violini, to me malo frustrira, ovo je živac koji inače napad. Ovo je živac koji inače napad. Da li ste spremne?
jako spremna. Vidim ratu brna lica. Pogledajte, Maksu, zuzmi stav, Maksu, zuzmi stav. Okrenite se sada. To je ratu brna lica. Okrenite se znači, sada. Širite. Ona širi. I... Nemojte ovo, kada dignete, zove ovo, ovo na početku. Nemoj da bude nego... I, mislim, ja sad ne pevam tačno, ali... E, dobro. A ne da bude... I, molim vas, nemojte ona ideo ko za Panaju i u pokoj duše, ona je prijeni mama, pa pokoj duše. Panaju. Ali kad kažeš, to su moje mogućnosti, ne možeš napreduješ. Znači, možeš da uradiš ovo i ovo. A to je laž. Jo, motivacija. Jesi samo sama dokapirate. Pa ja ćeš knjigu da napišeš. Znači meni za ovo. Sledeće godine. Izvini, molim te. Ne, Ana Petrović, probaš. Ne, Ana Petrović, to bi je to, izvinjam. Kao vazduh da hvatate i razumeš. Sit u mojim rukama da pevam na svim rukama da čekam se. Vratite se. Jer danas je taj dan. Welcome to my new vlog number 2078. Today we are recording a prequel for my performance on Pesma za Euroviziju 2022 in Belgrade. Woo! Ljudi moji, idemo sada da snimamo ono što ćete videti pre nastupa trećeg. Sviđa moja frizura. Amazing. Idem da stavljam maskaru, javit ću se posle sa seta, mislim da će da vam bude baš zanimljivo. Pretvorit ću se u moju omiljenu zvezdu. Došli smo, ali moramo da budemo tihi, zato što već nešto spivaju. Odlično. Samo ide na playback, ovo se neče. Što Sanja radi? Rama, vama je sada si fina? A ti si danas. Ne, to bi moglo bude promjena, zori, ti odgovoriš na pitanje i kao... Neće biti kao, kako se spremaš za nastup? Ajde, ovo kameru sve. Da. Pričaš o Zoomu, znači, ono, drugari su sa druge strane, ne kažem njih dvoje i... Zdravo, Zorije, kako si? Zdravo, super sam. Kako ste vi? Super smo. Snimamo ponovo i... Ne pitam nazad kako ste. Ne, možeš. Može, to je bilo le... Znači, startno se vrati na poziciju. Izvini što sam ti prebila mikrofon. Sve okej. Okay. Oh, hurricane! Okej, onda idemo ovako. One, two, girls, come on! Super. Bravo, eto, bravo. Čekaj, ja da snimam tebe kako snimaš mene. A pazi, ovo što nisam se ni obula. Da se vidi? Ne, bre. Vidi se! Ma šta, izgleda kako nosiš štikle. Ne, fora mi je, dok mi je. Ekstra, stajanje. Šta sam u stvari htjela da kažem? Ram, ba, ba, bam, ba, je slatka sam je fina. Puu! Puu! Srećen dan zaljubljenih. Ja sam zaljubljena.
vrha Eurovizije. Šali se. Sviđamo kosmo. Bye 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 bye, čemu drama? Čemu drama, Lazare? Ljudi voze, pa voze. Ljudi, pogodite gde idemo. Idemo na prvu probu na RTS-u. Šta sam htjela da kažem? Prethodnih dana sam bila jako zauzeta i bukvalno po ceo dan sam bila ili na snimanju neke emisije, ili na nekom intervju, ili na nekom slikanju, što je super i stvarno je, sam srećna što se sve to dešava. Ali ono što nije super jeste što se nisam setila da ponesem kameru, nego tek kada stignem negde, setim se da nisam ponela kameru, da se iznerviram. A telefon mi je pun i ne mogu ništa da snimam. O moj Bože. Ok. Tako da evo, Maksa i ja smo sada stigli u RTS. Da se obratim samo na kratko i da vam kažem da svako ko misli da ovaj posao lak, može da ga duva duša. Mnogo je teško koordinirati ljudima. Mislim da vam je to jasno. Ali dobro. Ne znam šta bih rekla, zadovoljna sam probom. Ste vi zadovoljni probom? Jesmo. Čekamo komentare. Govorite ispred nje. Da. Dobro? Da, u lice. Na njen profil i videla šta sve zna i kako da pleše i to sve nešto. I onda mogu da zamisli kako se smeje kad sedi mene kući, i Jelenu. Pušta one snimke sa proba i smeje se, pokazuje prijateljima, šalje ljudi, gledajte ovo, ne znači, neverovatno. Vi koliko su one trapave. Na šta ovo liči? Jel to staje zaista tako? Zaista nije tako. Znači, slušam i ne verujem šta rade ovdje. Znači, strašno. Okay. To niko neće vidjeti. Da. Ok, devojke, izgledate fantastično. Hvala, ste si divna. Hvala. Evo su ljudi koji nam pomažu u ostvarenju naših snova. I tu su da uhvate svaki moment ovog predivnog dešavanja. Izvini što ti ulazim u kader. Imaš nešto da kažeš? E, kako si lepo smršao, bravo. Svaka ti čast. Ovo je treća. Formation, girls! Sad. Ili ovako. Čekaj, nije. A tvoje utiske danas? Moji utisci su da sam jako zadovoljna kako zvučim na sceni i kažu mi da super pevam, tako da mi ništa više ne treba. Samo da vidimo kad krene koreografija i sve kako će biti. Dobar dan! Dobar dan! Čekaj, op, op. Bole mi se viđa. Daj se mi se. Tak i karte. Ajde, joj! Čekaj, ajde. Ajde! Samo da kažem, evo da odjavim, pošto će da mi se ugasi kamera. Čekaj da se vidite i vazde. Završili smo mnogo lepo vreme i osjećamo se strava. Sutra neće biti tako lepo vreme i narednim probama padit će kiša, ali moramo da zadržimo ovaj osjećaj. Ratnice, pobednice. Ljudi, pratite vlog, ja ću pokušavati što više da vas izveštavam o svemu što se dešava. Želim samo da se javim da je današnji dan počeo pre 3 sata, ali moja kamera je bila u kolima, što ne znači da ću u buduće držati kameru u kolima. Da, počinjemo da se spremamo za Zvezde Granda snimanje, ne znam koji je krug i šta se dešava, nebitno je, bitno je da ja dolazim da pevam Zorju. Idem vam fancy ekstra cool odelo koje ćete vidjeti kasnije. Naravno, tu je uvek. Zdravo! Još uvijek čekamo Džinu i Pauna, a tu je i dizajner, samo što on ne želi da se snima, tako da možete možda da mu čujete glas. Želiš nešto da kažeš? Ne. Ne, okej. Okay. Pegla? Da, pegla. I tako. Šta ćeš? Od
ti je život. To nije reklama. Nije strano. Nikom nije bolje nego nama. Vidi ovo kako se namrsila, a ova se zalepila, ne može. Spremni smo, ali nas ne ništa da diram. Tako da molim vas, otvorite mi vrata. Hvala. Brži. Vezati se ne mogu. Više nemam. Evo idemo na snimanje. Poslednji put kada sam se vozila nevezana, Lazare. Poslednji put kada sam se vozila nevezana, iz istog razloga sam se vozila nevezana, nosila sam belo i to je bila moja venčanica. Sedela sam pozadi, ali mogla sam da se vežem, ali kao zbog haljine, ali nisam mogla, zato što nisam mogla da dohvatim, da se naslonim. Jer mi je žipon bio toliko veliki da sam jedva ušla u kola. Joj, pazi, neki biciklisti, nemoj da zgazimo. Drži se sad. Držim se, jo kuku majku. Da, da, piša. Evo neki čika piški. Kako se ova približava? Ne, ne, pa ne. Imaćeš klik. Eto, to bi bilo negde kako je izgledalo naše spremanje, ludovanje i druženje. Još jednom želim svima da se zahvalim što su juče glasali, gledali, podržavali. Puno mi je srce, duša mi je ispunjena, stvarno nemam šta više da tražim. Divni ste. Želim da se zahvalim svima, kolektivno, mojoj porodici, mojim prijateljima, mom suprugu, mom deveru, posebno devojkama iz Luče i Marini iz Beogradskog igračkog centra. Stvarno su učinile da ovaj nastup ima energiju pobede, tako da uživala sam i drago mi je što su one bile deo ovoga, definitivno. Niko nije mogao bolje to da uradi. Što se sutrašnjeg dana tiče, idemo još jače, idemo još bolje, još lepše, još sve, svega, svega, svega. Sutra sam broj 8, kažu da je u numerologiji to dupli broj 3, znači dupla sreća. Kaže, moraš malo agresivnije da pristupiš nastupu i u umetničkom smislu malo biti agresivnija. Vidjet ćemo kako ću to uraditi, ja ću da se potrudim. Ali svakako, znate šta treba da radite? 5556, broj 8. Svi prihodi od SMS glasova idu u humanitarne svrhe, što mi je posebno drago. Dakle, još jedan razlog više da glasate. I neka najbolji pobedi. Vidimo se u sljedećem vlogu.